Takođe, evo, dosta ljudi se žali na to ko nastupa, recimo, za Novu godinu u Beogradu, ne znam, jesi video, to su, ne znam, Nući Vojaž, Teodora Džehverović, će biti na trgu doček Nove godine. Pa kako vidiš to što se, da kažem, sad okrenulo prema onim novim umetnicima? Nema više, ne znam, Brege, nema Zdravka Čolića, nema Bajage, nego je sad to ova nova muzika. Pa je, ta muzika, ja to ne slušam, meni je to loša muzika. Ali u principu da tu nema tog kriminala, kokaina, droge i svih tih loših stvari, ja bih gledao ono muzika ko muzika, uvek imaš neki trend. Sluša se neka muzika 2-3 godine, pa dođe neki novi muzički pravac i to. Problem su u principu vrednosti koje se kroz tu muziku promovišu i to je glavni problem.